Po članu 107, naravno, neću se obazirati na ove laži koje je malo pre Bačevac izneo, ali ne dozvoljavamo, odnosno vi ne biste trebali da dozvolite da amandmane poslanika naziva glupošću, jer to smo, čini mi se, postigli kao neki dogovor kada su ovi odavde nazivali amandmane skupštinske većine glupošću, da je to svaki put prekidano, da se to nije dozvolilo. Amandman je apsolutno legitimna stvar i kaže Bačevac da ja nisam govorila o amandmanu, a on je dva puta izgovorio reč amandman, toliko je govorio o onom što je sadržina amandmana, i to je njegovo pravo, nemamo ništa protiv, naravno, ali morao bi, kada govori u Narodnoj skupštini, i da govori ispravno. Ja nisam govornica, ovo je govornica. Ja sam narodni poslanik ili govornik, ako hoće tako da kaže. I ne kaže se 50.000 eura, nego evra. Tih 50.000 koje je on izmislio, to je njegova stvar. Ali suštinsko pitanje nije ni ko je koliko evra uzeo, jer je to laž, nije niko. Niko, odnosno ja, ne dugujem banci ništa, čuju, ja se krijem kao da je moguće sakriti se od banke. Da, ja imam kredite. Ja živim samo od poslaničke plate i imam kredite. On verovatno ne zna šta to znači. Ali nemam nikakvih dugovanja. Ali to nije važno. Važno i suštinsko pitanje je da li će Rasim Ljajić da bude u koaliciji u Nacionalnom vijeću sa ovom grupom Vakatje, koja je u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom. Ako to uradi, onda on apsolutno podržava Sulejmana Ugljanina u onome što je on nazvao državu Srbiju fašističkom i tako dalje. Hvala. Eto, to je suštinsko pitanje.